Ćao, ćao, drugar. E, ćao, brate, dobro večer. E, daj mi 4 karte za Fast and Furious 12. Dobro, je, to je baš sad super film, najpopularniji ovaj. Na šta se desi na kraju? Ne, pa ne. Pa Vin Diesel se slupa i ovaj, oduzme mu dozvolu. Pa ne, moj govoriti film. I ti kurac. Ovo neću, ne moraš. Ćao, brate. Ćao. Može jednu za Batmana, protiv Flasha, protiv Wonder Woman, protiv Punisher. U, brate, može. E, Punisher ih sve pobije na kraju. Verujem. Bože, seljak. Ovo, pobratime, kako je? Bravo, pobratime. Može 8 komada za Balada u Tigru. O, podržavamo domaću kinematografiju, kupujemo domaće, super. E, vidi, Arkan je živ na Kipru, je s Lemijom i Rođom Rešenićem, sad snimaju rap pesmu. Zbog. Pa nosi pre čovječu pizdu materiju. Što si na kraj srca odmah, brate. Daj mi dvije karte za Mali Budo 2 u Novom Sadu, ej, to je super film, znaš koja mu nače fora, jebem ti od ca utrkno. Znam je, Tinjo, ja glumim u njemu, daj mi tu kartu. Yes. Čekaj, samo da ovo, sad sam, nisam baš najko na automat, daj Budo, vidimo se. Ćao za Titanic 2, upala se jedan jednu kartu. Aha, Titanic, dobro. E, vidi, Leonardo DiCaprio opet se lako udavi se opet, ali se vrati kroz crvotočinu 1912. i postane pravoslavni monah. Čekaj, gde smo? Pa hvala sad, ne moram da gledam film. Ćao. Što sam kucao onda ovo? Ćao, lepši. Ćao. 6 karata za Terminator, 6 u sati, 6. Op, sve 6. Sve 6. Jer gleda neko film ovde koji nije u nastavcima, da svi gledate ove prve delove. Ja volim baš. Uništiš Terminator opet na kraju, ajde. Sledeći. Kako si zao, kako si kartu, nećeš. Ušla, neću. Ćao, molim te dve karte za... Novi Star Wars. Novi Star Wars, da. Čekaj, sam sekund, da vam kažem nešto. Užasan je! Šta? I svaki sledeći će biti još gori. Šta pričaš, ti još ti provokiraš? Ćao. Ćao, kakane. Daj mi dve karte za Montevideo 10. Vidimo se u Monte Carlo i kokice jedne velike, najveće mi daj. Kokice ti ne trebaju, pogled koliki si, a što se tiče Montevidea, Nole osvoji Grand Slam, to je kraj filma. Ti si vre bolestan čovek. Veseljačina odvratna. Čekaj, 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 čekaj. Šta je to? Paklena, pomoram za dva, samo sekund. Taj još nije stigao, gledao sam kritike s premijere, kažu da je sranje, a Ridley Scott je režirao sve jedno prdanje matori, no? Šta radiš, što si normalno? Pumpa! Si normalno ti, alo, ej! Zdravo. Ja sam se predomio. Porodica Adams? Dobroveče. Dve karte za Frozen 2. Frozen 2, jao majčina dušica. Samo sekund. E, ali slušaj me, dete. Princeza Ana i kraljica Elsa, oni dve su... Šta pričaš, alo, čoveče? Ako progovoriš još reč, zabit ću ti ovo gde sunca ne sija. Nisu sestre. A ovo kako se završava! A ovo kako se završava! Izlazi napolje! Zlarka na Kipru, a? Izgleda da nije znao kako će ovo da se završi.